Poštovani gledalci, predstavljamo vam Jelenu Karleušu. Rođena? Rođena iz Dehata. Zanimanje? Prbzetb. Zanimanje, pa bi se pod zanimanju sam plavuša. Omiljeni pisac? Destabruk. Biljka? Kisokupus. Veličina odeće? Razgažena. Broj cipela? 26 pari. Parfum? Kače. Omiljeni sport? Bokserice. Boja koju najviše voli? Karo Helt Pink. Najbolji drug? Ležići policajac. Najveća mana? Najveća mana što tebe. Jelenina, najveća želja? Da mi dečko vrati ključeve od auta i auto koje sam mu poklonila. Kućni ljubimac? Igu baba, igu baba. Omiljena knjiga? Bati od gorkog. Slobodno! Slobodno! Uđi! Grudi napred, ostali stoj! Dobar dan. Uđe li će? Jedva. Koliko mi budi? Umori se ko niko moj. Niko mami? Pa da ti kažem, u mamino vreme nisu se nosili ovoliko veliki brojevi. Jeste, da. Ajde, raskomoti se. Da. Da te upišem ja ovdje dok se ti raskomotiš. Kako beše? Na kaj, ja? Kadauša. Dobro, da. Kandauša. A evo ovdje, upitnik tvoj, bre. Rekao ti što bi stavila ovdje divno. Mislim, ne znaš što bi sve trpala. Mogu napišem na mene. Prema ću da znaš što bi trpala sve. Gledam ću da radim, malo. Radim ću biti čitavih 5 minuta. Završi li ti? Jedva. Jedva. Pa, da vas pita važna profesorka. Pa da li ste možda poneli kašiku za cipele, mislim i njih da izvadim, mislim da bude neko teška. Pa mislim, izvadila bih njih, mislim da bi ne otežavaju toliko. Što se, dete, mučiš s tim? Što se mučim? Pa da. Pa da ti kažem, moram ja po nečemu da se ističem u razredu, bre. A što ne bi u učenju, malo mlada si? Pa da si ti bre normala? Što? Pa lako je bre teže, bada je lakše. Bože, ovo još nisam vidjela. Pa ne filozofira bre, to je zbog frizure, šta ti je mislim? Frizure? Jeste, nisam mogla... Interesant. Vrlo, nisam mogla da nađem gel, ja li sam u šećerenu vodu, palila onako na lice, ja li sam se svežila, jer sam izgledala tako zolje i muve zujedale. Nije loše, nije loše. Ali zujedale su mi zolje i muve da nisam mogla... Nije loše, uopšte nije loše. Sam te pitala bre za savjet bre. Si rođena ti Beograđan, kao? Pa jesam kao i ti, dete. Kube, kube, zanim... Dobro. Čekaj, da završimo ovu priču. Kako se ćeš da pevaš? Ajde. Jel, što si od tečana tamo? Pa, to su mi prirodi obrazi, bre, i obrazi, i uste. Ja rekao, po čemu te izgledale, jadno, dete. Ljudi, obrazi i uste. Tek sad mogu da kažem, jadno, dete. Jao! Kupu me! Znaš šta, ajde sedi! Aj, ti! Zašto? Jel pitala baba, mislim, za mene sredila se to? Što treba, mislim, da bude primljena? Majko divna, što me nodi, kad sreće da ja imam? Jao! Majko divna, što me nodi, kad sreće da ja imam? Jao! Ja pitam. Treba da pevam još? Pa ako moraš. Pa mislim, ne bi bilo laše. Da ti otvira, mislim, da pala bi brisa stolica. Kuku me! Ajde, ajde. Skiš se zem se sklopila, da ne bi noge spačila.